pozdrav svima ljudi ode Strahinje, danas će raditi moj klip sa mnom i druga raca. Ćao. I radit ćemo izazov ja sam nisam ili ti challenge. Napravili smo papire ja sam nisam i tako da možemo da počnemo. Ne možemo. Eto, prvo ti mene pitaš. Davaj mi, ljudi, nastavno ne znam gdje nam mikrofon, smo uzeli ovo okolo. Umjesto mikrofona smo uzeli mi. Ovako. Pitanje za tebe. Dobro. Da li si ikad turio ruku u WC šoli? Da li si ikad turio ruku u WC šoli? Jesam. A ljudi, jedno me mama naterala, to što bio sam mali i nešto sam... Izgledala si glom. Ne. I samo mi u čistu vodu već još odi upalo, ne znam šta, i morao sam da izadim, ali sam mogu u rukavicu. Ja, kje sam stavio na ruke, brate? A jesi ti? Da. Što? Objasnim ljudima što. A to zašto sam ja, moj brate, jedan challenge. I sad mi napišemo, i napišem, na primjer, ja da Andriji, da mi podiže stopalo i onda vukli papiriće, znači pa što smo pisali i onda vukli papiriće i ja sam izvukla da stavim ruku u vetru žolju, ali bila čista voda i znači samo sam stavio i bila baš hladna voda. Sada ja tebe pitam. Yes, no. Da li si nekad vozio skuter ili si se vozio sa skuterom? Da. Jesam i ja. Jesam. Ja sam se vozio, ali nisam vozio. Ja vozio. Ja imam inače ljudi mali motorić samo. Mini motorić. Da. Možemo posle otići do njega ako hoćete. Ako prijeđe više od 20 lajkova vodimo vas. Ma kak je 20 od 30? Dobro, 30 lajkova. Vidjet ćete kako. Vidjet ćete i moj motovlog ako želite. I vidjet ćete i motovlog. Da. Ajde, idemo. Na mom kanalu. Da, na tom. A ja na mom. Koji ne postoji. Ajde. Idemo sad pitanje, samo da vidi. Aha, evo. Čekaj. Da li si ikada... Sve što pitanje, da li si ikada pipnuo govno? Da li si ikada pipnuo govno? Od psa, mislim, onako samo jedva malo. A morali od psa? Pa može i od psa, jer čovjek je bilo koji. Jesam. Jesam, pa kad sam... Jesam, brati, jesam. Slučaj, no ti? Nikad. A dobro, jesam... Ali jesam štapom jednom pročačkom kolom, jer kad sam bio malo. A jesam. A jednom sam se ugotiću, gađa niko. Pa djeli smo se govnima, brate. Blato, manje, nije bitno. Pa gdje se blato nešto tako bilo, a mislili smo da su govni. A to, Nikola je pravio ti govan na prvo, neko statalo od kustuske, šta je pravio? Dobro, ajde sada, pitanje jedno. Da li ti povraćaš kada ideš autobusom ili autom negdje da... Ne. Ti? Ne. Ja nikad ne povraćam. Nije. Sada ti pitaš. Ovako. Imam jedno pitanje za tebe. Reci. Da li si ikada... Ikada si... Da li si ikada... Pojeo... Rak. Raka? Šta mislim? To je sad. Ja... Sačke, raka... Jes. Nisam. Ili bilo koji morski plod. Ja jes. Morski plod? Pa rak. Ja jesam. Kada bi? U jednom restoranu. Da. Ali ja sam jela malo skoro. Bila neka čorba od raka. I te, boga bre. A nije bilo što, kako je to? Ko čorba od riba? Riblja čorba. Da, ko riblja čorba? E sad ja tebe pitam. Da li si se nekad vozio avionom? Gdje mi je? Jesi ti vozio? Ne. To je to. A nisi? Nisi ne. Ali ću vjerojatno ići u Grčku staviti godinu. Ja, moj, kad budem išli... Ne znam. Ja ću da isto sve znam. Svakako ćemo putovati tokom života. Ovako. Da li te... Ne, ovako.
matematike nosili u školu? Nisam. Nisam. Drži. Kad si išao u školu, onak, vraćao si u školu 6 sati, ali zimski period, onak. Dobro. Jesi se nekad uplašio kada pored tebe prođe neki čovjek, na primjer? Da. Ne. Neki strašni čovjek. Imam jednu priču, slušaj sada. Imam jednu priču. To je smiješan. Ali mani, sad će ovdje sve. I to je bilo doba, kad se je pojavilo, to je 2017. Kilo reklamu, ako ne znate, postavit ću vam link u deskripciji. Znači, to je bila doba kada su kilo reklamovi bili ovako popularni, da. I, znači, ja idem jednom preko livadiću, znači, ona trava, ovo i kapu, ovako. I, znači, ja idem i samo čujem od jednog zvona na crkvu, ono, kan, ten, znači, ono koji kontakt. I čujem samo neki auto prolazi, dao gas i čujem neko vrišti. Znači, kako sam se usrao? Da je auto koji išao pored mene, ja sam ga, brate, prestigao kako se trču. Znači, ja sam to usrao, brate, znači, jedna uvijek da se usrao. I to bi bilo to od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem klipu.